ja želim da vam čestitam na izuzetnoj izložbi. Kovin je večeras likovna predstavnica Srbije i to s pravom kažem, jer večeras smo zaista svedoci izuzetnih radova, a naš žiri je imao izuzetan težak zadatak da odabere one koji će dobiti priznanja Saveza. Najvažnije je da su ovde najbolji radovi iz Srbije i to je ono o čime treba svi da budemo večeras zadovoljni. Je otvorena 27. smotra likovnog stvaralaštva amatera Srbije ovde u Kovinu u galeriji Centra za kulturu Kovin. Kao što je poznato, ovu manifestaciju zajednički su organizovali Savez amatera Srbije i Centar za kulturu Kovin. Vidite i sami da je ovde prisutno 90 radova u različitim tehnicima, različitih, da kažem, umetničkih rukopisa, različitih poetika. Jednom rečju, ovde se vidi sva različitost stvaranja, bogatstvo, izgrađenost, domašaj, pa i posrtanja koji tu i tamo se na nekim radovima mogu vidjeti. Međutim, u svakom slučaju, mislim da je reč o jednom krajnje ozbiljnom potencijalu, jer novoj smotri je predstavljeno što je najbolje u Srbiji, jer poznato je da mi u likovnim sekcijama, klubovima, ustanovama kulture, amaterskim asocijacijama imamo negde oko 15.000 ljudi koji se bave amaterski likovnom umetnošću. Oni zatim se takmiče na gradskom nivou, regionalnom, pokrajinskom i ono što je najbolje u skladu sa propozicijama, to se ovde dovodi na završnu smotru kao što smo to učinili ovde u Kovinu. Ono što je još zanimljivo da se kaže, to je da dobar deo ljudi iz ove aktivnosti vrlo često se opredeljuju da se time posle i ozbiljnije bave, da se izgrađuju, doškolavaju, a moram reći da neki od ovih amaterskih, da kažem, aktivnosti koje su bile u domenu entuzijazma i tako dalje, posle dosežu i do profesionalnih visina i pa i do profesionalnih rezultata. Mi jednostavno mislimo da je ovo jedna, pored te društvene, socijalne, da ovde reč o jednoj zanimljivoj umetničkoj delatnosti, jer u nizu sredina širom Srbije mnogi zidovi su, da kažem, ukrašeni ovim radovima, pa i radovima onih koji nisu sada ovde mogli da stignu, jer kao što znamo, selekcija ipak dosta ozbiljna. I na kraju bih rekao da je ova delatnost značajna i sa stanovišta nekih amaterskih likovnih kolonija, koje takođe imamo nekoliko i koji su u jednoj simbiozi sa ovim likovnim potezom.